Da si ti iskuliraš od mene. A ja sam sad stvarno ozbiljna. Ja sam ozbiljna, šta? Isto. Iskuliraš od mene, šta ti je? Šta lažiš? Brzi fuliranti. Što ti hvataš za mene? Pa ne, nerviraš me što sad se fuliraš tu. Nervirao me danas, si mi zirao što si danas, znači ja... Šta? Ne. Šta? Pa tvoje ponašanje ovdje, kada je bilo suđenje i to. Pa foliranje, laganje. Što je laž? Pa lažeš, vidim te, vidim te u oči kad lažeš. A šta ja lažem? Pa folirantnije su teško. A šta lažem? Ja mislim da nisi, ali jesi. Ne, reci mi šta lažem. Ali jesi. Reci mi šta lažem. I sviđale mi se, ali sada više ne. Aha, baš mi, evo, sad ću suzu da pustim. Evo, za di smo to idete? Ajde, prema suzu. Evo se hvataš za mene, me nema pominješ, brate. Zaobiđi me. Okej, ali... Zaobiđi me, ušao si tu. Ali foliraš se. Super, sa glupostima i lažem. Pa ne boli ga, šta ne živiš, šta? Ja sam, okej, brate.